Nekadašnji lider Hezbolaha je prema rečima libanskih zvaničnika ubijen ubrzo nakon što je pristao na privremeni prekid vatre sa Izraelom. Umjesto primirja dobili smo krvavi rat koji se ne zaustavlja. Kome više odgovara regionalni rat, Izraelu ili Iranu? I ima li kraja sukobu na Bliskom istoku? O tome u studiju razgovaram sa bivšim ambasadorom Palestine u Srbiji Mohamedom Naphanom i dugogodišnjom dopisnicom sa Bliskog istoka Leom Kumer. U program će nam se iz Bejruta uključiti ambasador Srbije u Libanu Milan Trojanović i teniski trener koji živi i radi u Libanu Dejan Simić. A pitamo i vas, poštovani gledalci, kome više odgovara širenje sukoba na ceo region? Opcija 1 Izraelu, opcija 2 Iranu. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Da li ste očekivali ovakvo zaoštravanje sukoba na Bliskom istoku? Pa ja jesam očekivao jer to traje godinu dana i nema prekida vatre. Sjedinjene Američke Države, pored svega što govore da treba ovo, ono, nisu uspjeli ili neće, a pretpostavljam neće da prisile Izrael na prekidu vatre. A svi mi znamo da Sjedinjene Američke Države su tutor Izraela. Oni mogu uvek da mu kažu stani pa će stati. Izrael to što radi, on seje mržnju samo. Neće ostvariti ni jedan cilj, dakle neće ne ostvariti ni bezbednost, ni mir na taj način. On ubija ljude, ništa drugo. Do sad je ubio u Gazi samo više od 43.000 ljudi, mahom dece i žena. I ne odgovara za to. Kakav je to način? To je humanost koja je stvarno u krizi u svetu da ubija decu, žene toliko, a da niko njemu ne kaže stani. To ne ide ovako. Ovo što se desilo u Gazi i na zapadnoj obali, sinoć u Tul Karmu, grad na severu zapadne obali, bombardovao sa avionom F-16 kafanu u kojoj je ubio 25 ljudi. Sinoć. Dakle, pre nekoliko sati, kakva je to? Dakle, meni se čini da rukovodstvo Izraela je poludilo. Oni osjećaju aroganciju i osjećaju da su podržani od moćnih sila na ovom svetu i mogu sve da urade. Prema tome, to meni se čini da će dovesti do većih tragedija i neće obezbediti Izrael ono što traži. Nastavit ćemo razgovor sa vama, da uključimo i gospođu Kumer u razgovor. Kako vama sve ovo izgleda? Pa ovako, Izrael je od stvaranja Izraela prvih nekoliko decenija vodio ratove sa Egiptom i Sirijom, sa Palestincima, a ovih posljednjih 10-20 godina ratuje sa Libanom, Sirijom i dalje indirektno sa tim milicijama koje su podržavane od Irana. Šta to znači? Da je konstantno u stanju rata? Tako je. Izrael je u permanentnom stanju rata sa malim pauzama. Iako stanovništvo Izraela kaže da su se na to navikli, to ipak ostavlja posljedice. Ja sam lično mislila da u ovom posljednjem trenutku, jer izraelski premijer Netanjahu nije završio posao u Gazi, stručnjaci su govorili da su ti njegovi ciljevi potpuno nerealni. Ubijati sve Hamasovce ne znači ubiti pokret Hamas, pošto to je ideja, to je teorija. Doći će drugi ljudi koji će zameniti, to će potrebati, jer to istorija pokazuje. Izrael je sve vreme od Jasina i tako dalje ubio vođe Hamasa, pa je taj pokret se dalje razvijao. Tako da je ova situacija, on je onda nerešiv si problem izbjeglica koje je najvažniji za jedan deo Izraela. Trebalo bi zapravo da bude za sve. Remetilački faktor jeste ta krajnje desna vlada u kojoj se nalaze dva vrlo ekstremna ministra
koji su žive u naseljima na zapadnoj obali. Ta naselja na zapadnoj obali su ilegalna po međunarodnom pravu i oni su počeli da se grade 70. godina po principu leopardove kože da bi se stvorio fait accompli na terenu, jer zapadna obala bi trebalo da bude deo neke buduće palestinske države. Znači, Izraelici kažu da su oni stalno uvučeni u te ratove, da oni te ratove ne započinju. U ovom slučaju postoji jedna doktrina koja se drže sve vlade Izraela, doktrina koju je osmislio bivši pokojni premijer Menahem Begin, koja se zove Beginova doktrina. Ona podrazumeva preventivne napade i obaveznu osvetu na svaki napad. I ta osveta je uvek drastična i najčešće sa nesrazmernom upotrebom oružja. Tako da ja sam mislila lično da u ovoj situaciji, kada nije završena stvar u Gazi, nije potpisano primirje, nije rešen problem izbeglica, da se neće krenuti u rat prema Libanu, jer iskustva Izraela sa Libanom, sa kojim on ratuje od 82. On je okupirao Liban, bio je 19 godina u Libanu, 2006. su se povukli, oni nemaju dobre iskustva sa Libanom. Ja sam mislila da Izrael neće ući u kopnenu ofanzivu, da će pokušati da reši avionima, zato što to njih najviše košta. Jasno, ali kad ste već pomenuli Liban, sad će nam se uključiti u program i naš ambasador u Libanu. Dobro jutro, kakva je trenutno situacija u Libanu? Hoćemo li da krenemo od te informacije? Dobro jutro. Pa u poslednjih 24 sata nema nikakve promene od prethodnih dana, naročito od petka kad su počela vazdušna bombardovanja delova Bejruta. Na jugu Libana i dalje traju bombardovanja, nekoliko je bilo pokušaja kopnene invazije i nastavljaju se bombardovanja na raznim mestima u dolini Beka. Naročito treba istaći bombardovanje autoputa Beirut-Damask blizu pograničnog mesta, odnosno granice Libana sa Sirijom, koja se zove Masna. Koliko naših državljana se nalazi u Libanu i da li je moguća njihova evakuacija? Jeste li vi sa njima u stalnom kontaktu? Sa našim građanima koji žive tu? Ja sam ovako dosta teško mi je da to utvrdim tačno, ali kad razgovaram sa mojim kolegama, recimo iz Francuske i Brazila, iz Turske, koji imaju po 10, 15, 20 hiljada državljana, naših ima oko 115. I, nažalost, u ovoj emisiji sada vidim da učestvuje jedan sunarodnik koji se nije registrovao u ambasadi. Tako da ovim putem molim sve ljude koji se nisu registrovali da kontaktiraju ambasadu i mi pravimo listu koju bi potrebili u slučaju evakuacije. Da li funkcionišu zdravstveni centri u slučaju da dođe do neke povrede? Da li je moguće dobiti medicinsku pomoć? Koliko je danas bezbedno biti uopšte u Bejrutu? Da li se vi osjećate bezbedno? Slušajte, Liban je jedna veoma razvijena zemlja. I što se tiče zdravstvenih usluga, imate državne bolnice, imate bolnice raznih nevladinih organizacija ili partijske bolnice, ako tako hoćemo da kažemo, i veliki broj privatnih bolnica. Međutim, recimo od juga pa do Bejruta, sad vidim da se i to ide širi na sever, ima toliko ranjenih da su većina bolnica preplavljene. Međutim, zlu ne trebalo, ja mislim da još uvek Liban ima taj kapacitet. Što se mene tiče, gledaoci uvek gledaju vesti gde se prikazuju centri
bombardovanja, odnosno lokacije i znate, vatra, eksplozija, srušene zgrade, ranjeni ljudi. Međutim, ovo je u Libanu locirano na više specifičnih lokacija. Sad su se pojavile neke nove lokacije koje se bombarduju, a da vam dam primjer da od rezidencije do ambasade ima oko 35 km, da ja ne vidim nikakva razaranja, niti sam čuo da je bilo bombardovanja. Sve radi, samoposluge, benzinske pumpe, i narod se pomera. Škole su zatvorene jer je država odlučila da to napravi centre za prijem ovih izbeglica sa juga, koji ima veliki broj. Juče je autoput ka Damasku bio zatvoren i vidite automobile na krovnom kepeku, dušecima za spavanje, puni dece i žena. Tako da je, da se vidi na ulici da situacija nije dobra. Međutim, veliki deo Libana nije direktno ugrožen bombardovanjem. Da, da. Ali strah postoji, to je evidentno. A s obzirom na to da ste pomenuli sad našeg sunarodnika koji se nije registrovao u ambasadi, ja samo molim kolege iz režije da nam odmah uključu program i verujem da je i čuo gospodin Dejan Simić tu vašu konstataciju, da kažem. Gospodine Simiću, gde se vi nalazite? Zašto niste registrovali u ambasadi? Evo, na vezi imamo i našeg ambasadora u Libanu, on se to zapitao. Dobro jutro vama i vašim sagovornicima. Nisam se registrovao iz prostog razloga što sinoć sam se čuo i sa našim konzulom u Libanu, gospodinom Martinosom, tako da mi smo dugogodišnji prijatelji, a inače sam u Libanu povodom otvaranja i razvoja jednog ozbiljnog kluba, Country Club, Derkala Country Club, kao što radim consulting sportski management za mnoge klubove širom Italije. Tako da već sam sebi uspeo da nađem i biznis kartu na relaciji Beirut-Dubai za utorak 8. Tako da pretpostavljam da će izaći iz Libana, ali u svakom slučaju bih volao da upoznam novog ambasadora i svakako će se prijaviti kao srpski državljan. Kakva je situacija tu? Šta kažu članovi vaše porodice? Jeste li se čuli sa porodicom? Jesu li zabrinuti za vas, obzirom na to da pratimo svi razvoj situacije na Bliskom istoku? Vi ste nasmejani, to nas raduje. Niste uplašeni, vidi. Pa ja nisam uplašen po prirodi, ja se po prirodi ne plašim ničega, ali da li je to dobro ili loše, to je sad za diskusiju. Međutim, svakako da su ljudi uplašeni. Ljudi su uplašeni za posebno civilno stanovništvo. A posebno što je ovo neizvesno, priča jedna sa neizvesnim krajem koja jako dugo traje. Posebno sada, jer Izrael sledi jednu američku politiku ovde na Middle Eastu, što je u suštini jako neizvesno u ovo današnje vreme. Jer pogledajte šta se dešava poslednjih godina. Amerika je još uvek jaka da izaziva krize, međutim, oni nemaju više ni sposobnost, ni snagu da završe krizu na način koji bi želeli. Tako da, to je bitno, to je suštinska razlika u odnosu na onaj svet kada smo mi poznavali jednu silu u svetu koja je bila Amerika, pa je dugo. To je dugo vladala svetom na taj način. Sada postoje sile na raznim stranama, tako da, šta će doneti ta ravnoteža u novom svetskom poretku, to ćemo da vidimo. To su već stvari za jako veliku diskusiju. Hvala vam, gospodine Simiću, na izdvojenom vremenu. Sada se vratimo na razgovor sa vama, gospodine Naphan. Kome više odgovara regionalni rat? Izraelu ili Iranu? Ima li kraja ovim sukobima? Ja ne vidim da odgovara bilo kome. Jer rat ne odgovara bilo kome. Rat nanosi nosi u sebi razaranja, žrtve koje padaju. I meni se čini da ovaj rat, ovo što već godinu dana se vodi tamo, u stvari nije rat. Ovo što je bilo do sad je rat se vodi između dve armije, između dve zemlje. Ukoliko Iran uđe u to, to bi bio rat. Ali ovo što do sad bilo, Izrael vodi genocidni rat protiv jednog naroda. A taj narod je palestinski narod. I ovo što rade Izrael će duboko ostaviti tragove po psihi ljudi, pogotovo dece koji sad rastu ili koji imaju mogućnost da ostanu živi i da rastu. To neće uticati na to da dođe do jednog dana do
tolerancije, do mira i tako dalje. Apsolutno, jer koji ja znam da ipak mora doći do mira i mora doći do pregovora, ali ovo što se sad dešava zaista najmanje odgovara Izraelu, pogotovo izraelskom narodu. Ja ne govorim u eliti o kojoj gospođa govorila malo pre, ovi desničari, kruti desničari koji su u vladi Izraela, ali govorimo o izraelskom, običnom izraelskom narodu. To su obični ljudi kao i mi, sa kojima možemo lepo da živimo i da razvijamo prijateljstvo. Zašto da ne? Gospođa je živjela tamo i ona zna da između Palestinaca i Jevreja ne postoji mržnja. Apsolutno. Postoje neslaganja oko političkih pitanja koji se mogu rešiti. Ali ovo što ovi rade, u stvari, im sa namerom da oni ostave jevrejski narod u strahu do veka, u strahu i u strepnji, da plaše se svega, da su okruženi neprijateljima, da svi žele da ih kokaju, da svi žele da ih ubijaju. A što nije tačno? Nije tačno. Jevreji, mi smo Semiti. I oni i mi. Dakle, i smatramo njih, ona zna, gospođa, da mi za njih kažemo naša braća. Je li tako? Ne svi. Ne svi? Ne svi, da. Da, mi govorimo za Jevreje da su naša braća. Prema tome ne postoje osnove za mržnje. Zbog čega to da se desi? Zbog nekih politike koje Sjedinjene Američke Države i Zapad. Izrael u stvari sada predstavlja jedna isturena tvrđava tom zapadu, da bi zapad imao kontrolu nad energijom i da se takmiči sa Rusima i sa Kinezima i tako dalje. A plaćaju ceh za to i mi i oni. Zašto? Jasno. Kako gledate na reakcije svetskih lidera koji pozivaju na smirivanje sukoba i osuđuju napad Irana? Kao što sam rekla, ta teorija Menahama Begina, bivšeg premijera, ona podrazumeva te preventivne napade i te odmazde. I to sad oko za oko svi ćemo oslepeti, jer to nema kraja. Iza Izraela naravno stoje Sjedinjene Američke Države koje imaju koje mogu da utiču na odluke. Ali ima jedna stvar u njihovim odnosima gde ne postoji sumnja da Izrael neće braniti, odnosno da Amerika neće braniti Izrael ukoliko on se bude našao u situaciji da bude napadnut. Ova administracija američka se nije pokazala odlučnom i Biden je bio stalno demantovan od Netanjahua, tako da je to Netanjahu kaže, evo, dogovorili smo se oko primirja, Netanjahu sutra dan izađe i kaže, ne, to nije istina. Sada su procurile vesti prvo da je Hasan Nasrallah bio se složio sa primirjem i da je to preneto Francuska, jer Francuska je zapravo zadužena za Liban kao bivša kolonijalna sila u Libanu, da su obavestili Francusku, da su obavestili Veliku Britaniju i Ameriku. Amerikanci kažu da to do njih nikada nije došlo. Čovek koji sa izraelske strane pregovara o izbeglicama tvrdi da je čak i Hamas bio pristao na te dogovore, ali da je Netanjahu... Netanjahu je uvijek sabotirao. Pa ja to hoću kažem. Netanjahu je stalno postavljao klipove u točkove, jer on ima neki drugi cilj. A šta je taj cilj? Ostanak na vlasti ili nešto drugo? To je najvažnije. On zavisi od tih krajnje, neki bi ih nazvali i fašističkim
sa tom partijom sa kojom je on ušao u vlast pre toga u Izraelu. Te partije postoje dugo, to su neke male partije i većinu njih čine ti naseljenici na zapadnoj obali, od kojih su mnogi radikalni, mnogi su došli iz Amerike. Postoje neki pokret Kahane gde su članovi te partije koji su na zapadnoj obali američkog porekla i oni se nalaze na listi koja je zabranjena da tih ljudi koji je zabranjen da putuju u Ameriku. Vrlo je složena situacija jer je Izrael inače kao demokratska zemlja podeljen, demonstrira i tako. Jedini Arapi koji dobro sarađuju sa Izraelcima, to su Arapi koji žive u Izraelu. Njih ima 2 miliona, oni su građani Izraela, oni su u parlamentu, oni se čak nalaze, imaju svoje predstavnike u Vrhovnom sudu. Oni imaju zajedničke neke mirovne pokrete i zbog toga su Izraelci koji sa njima sarađuju nisu najomiljeniji u ovoj vladi. Netanjahu ima repove iza sebe, pre ovoga rata za dlaku je otišao u zatvor. To je ozbiljna zemlja. Jedan prethodni premijer je završio u zatvoru zbog korupcije. Njega optužuju ne samo zbog korupcije, nego za trgovinu uticajem. Tako da njemu svejedno u jednom trenutku to predstoji, ali on smatra, on ima podršku, na primer, za rat u Libanu. Zbog tih 60.000, on ima podršku celog Izraela. Njega lično ne vole, ali zato što 60.000 Izraelaca koji živi na granici sa Libanom je raseljeno i to godinu dana i oni žele da se vrate i sad on želi neki pozitivni moment da to izvede. Ja sam rekla da će njih najviše koštati ulazak vojske u Liban i to se dogodilo. Sad već imaju mrtve vojnike, oni imaju iscrpljenu vojsku od godinu dana u ratu i njegov cilj je zapravo da strateški promeni Bliski istok. Hezbola predstavlja izduženu ruku Irana, prvo odbrambeno krilo i on je mislio i uspeo je, Mosad je uspeo da napravi haos u redovima Hezbolaha, a najveća opasnost je, i to ceo svet očekuje, kako će Izrael odgovoriti na napad Irana. Tu se špekuliše sa jako opasnim stvarima. O tome ćete vi na kratko. Imamo još 3 minuta gotovo do kraja ovog razgovora. Samo da se oprostim od ambasadora našeg u Libanu, gospodina Trojanovića. Gospodin Trojanović, pomenuo je gospodin Simić da je bez problema kupio kartu, avionsku kartu za povratak u Beograd, ako se ne varam, za utorak, kako je rekao. Pa da prokomentarišemo i to, šta se dešava sa avionskim linijama i da li je moguće kupiti kartu iz Libana. Očigledno jeste, čim je to uradio i gospodin Simić, ali samo čujemo i vaše utiske. Da, gospodin Simić je rekao da je kupio biznis kartu za Dubaj. To je prva stvar. A druga stvar, ja se nadam, pošto vam je rekao da je dosta dugo ovde i dobro povezan, najverovatnije je imao neku, što kažu, vezu da to kupi. Američka ambasada, gde ja imam kontakt sa ambasadorkom, mi se žali da pre 2 dana, kad su rezervisali karte, dobijali su otprilike 25. i 27. oktobar. Sinoć, odnosno juče popodne, Španci su počeli da dovode, 2 su već sletela vojna aviona i kad sam pitao kolegu španskog ambasadora koji mi je rekao isti princip da dok radi aerodrom nema evakuacije, on je rekao morali smo da pomognemo našim državljanima da se pomere iz Libana jer ne nalaze karte. Ostala je otprilike samo jedna kompanija. Middle East Airlines i oni nemaju te kapacitete. Lete 2 puta dnevno za Atinu, koliko znam, za Istanbul, za Dubaj, ali to su avioni koji primaju po 200-250 putnika, a pritisak je da se izađe iz Libana veoma velik. Mi nemamo gde da odemo posle ovog bombardovanja autoputa ka Damasku, a u Damasku nemate aerodrom, nego biste trebali da vozite sve do Amana, a taj put nije toliko bezbedan i siguran. Da, pa kako onda naši ljudi da dođu do Beograda samo? Do Srbije? Pa, ja sam rekao da ministarstvo razmišlja o veoma uskoroj
evakuaciji. Kad sam rekao o registraciji naših građana, ja ovde pozivam sve naše građane jer se javljaju na dnevnoj bazi. Evo, juče smo tri nova građana koji žive godinama ovde i sad valjda je ova situacija ih je naterala, da ta registracija nije samo vezana za evakuaciju, nego kad budu mirnija i bolja vremena, da možemo da ih pozovemo na neke umetničke i kulturne dešavanja i da se okupljamo bez nekih ratnih situacija. Nažalost, nemamo više vremena. Gospodine Trojanoviću, hvala vam. Izvinite, malo sam se zbunila zbog ovog o čemu je govorio gospodin Simić i zbog toga što je on kupio kartu, kako je rekao, bez problema, ali dobro, razjasnili ste nam vi ovu situaciju. I samo da zaključimo sa vama, gospodine Naphan, da li su nuklearna postrojenja legitimna meta u sukobu na Bliskom istoku? Šta će legitimna biti sa tim? Legitimna meta, jer sve češće se i to pominje. Evo, imamo sad i naslovnu stranu Informera, jasno upozorenje iz Teherana, sve da se spremi za rat. Iranski vrhovni vođa kaže da su Amerika i neke evropske zemlje glavni izvor nestabilnosti na Bliskom istoku i da to neće tolerisati. A i vi ste pomenuli to za šta se optužuju Amerikanci, pa samo da se dotaknemo i nuklearnih postrojenja. Pa slušajte, ako stvarno Izrael napadne Iran, to će biti ovaj svjetski rat. Jer ta nuklearna... Ima dve bitne stvari koje Izraelci pominju. Nuklearna postrojenja i naftna postrojenja. I te dve teme tiču međunarodne u globali. Tiču naftne postrojenja, nuklearne postrojenja tiču Ruse, Korejce i tako dalje i tako dalje. I to su njihova postrojenja i sigurno neće dozvoliti da Izrael to sabotira. Drugo, naftna postrojenja, oni pripadaju svetu jer ta nafta teče u svet. I Iranci mogu da zatvore ovaj more uz Hermes i nema protok nafte, ne samo od Irana, nego od celog Golfa tamo. I kako će Evropa da prezime u tom slučaju? Dakle, to je velika opasnost. I meni se čini da neko pametan mora reći tom Netanjahu, stani gospodine, stani, nema više. To da se igra međunarodnoj bezbednosti i međunarodnom miru na taj način, da bi sebe lično obezbedio opstanak u toj vladi desničarskoj, to je zaista beskrajno, bescinično i ne znam kako bi to nazvao. Jasno. Ali potrošili smo vreme za ovaj razgovor. Jasno, pitali smo naše gledalce, samo da pročitamo rezultate glasanja. Kome više odgovara širenje sukoba na ceo region, Izraelu ili Iranu? Izraelu je reklo 97% gledalaca, a 3% je samo reklo Iranu. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala što ste zajedno sa nama komentarisali ovu temu, pa se vidimo neki drugi put. Dobro.